Get ready with me za banku, idemo vidjeti jesam li kreditno sposoban. Bez brige, ne kupujem stan, idem na neko putovanje pa mi trebaju neki papiri iz banke, pa idem usput pitati odmah kao koliki kredit mogu dobiti. Pa ćemo vidjeti. Ili možda bolje da ne pitam, samo ću se zbedirat. Možda mi to da bude znak da iselim iz države. Vidjet ćemo. Malo uzet ćemo Casio. Opro sam zube, ali da ne smrdim, da mi se ne osjeti, jeo sam kebab. Specijalke još ne nosim jer su me nažuljale. Evo, Slavko opet krenio bušit. Ljudi moji, već smo ušli mjesec dana bušenja. Kad će to prestati, ja ne znam. Dobro, neko je vani sunce. Mogao bi ja i naočale. Malo Yves Saint Laurenta da zamirišem bankaru. Možda se smiluje pa kaže, ba znate, evo vama veći kredit. Vogue naočale. Ma, dobar dan, ja bi jedan kredit. Uglavnom, vidimo se, javljam vam situaciju.